Dobar dan, momak. Dobar dan, dobrodošli u selo Božanovće, momčino. Dobar dan, dobrodošli. Selo Božanovć, znate li? Neka hvala Bogu. Kako ide? Ste kad bili ovdje? Niste? Jeli? Ste kad bili ovdje, momak? Jesmo. Jeste? Jesmo. Nemoj pričat, pa koje je ovo selo? Božanovć. Jeli? Aha. Naše Pa selo. Vaše selo, tako. To volim, Ova, ko je onaj džeturum za vama što ide? Ko je ovaj? Ujede me oba djeve. Koji si ti džeturum? O, dobro je. Dobrodošao i ti, Evo.